Ja se sećam kada smo u decembru mesecu, znači ovde prolazili i kada smo najavili da ćemo u prvom kvartalu završiti drugu fazu, da su mnogi bili prilično sumnjičavi. Ja lično nisam bio toliko sumnjičav koliko se sećam koliko smo imali one prašine u ustima, ali naprosto to se u ovom trenutku znači sve potpuno zaboravilo i ono što želim u ovom trenutku to je da čestitam znači i svim zaposlenima ovde na zaista ovom sjajno obavljenom poslu, kompletnoj ekipi i u Ministarstvu kulture koja je davala podršku za sve ovo, a pre svega našim posetiocima. Zato što zaista mislim da će biti pravo zadovoljstvo kada oni krenu da ispunjavaju ovaj prostor. Čini mi se da smo ovom napravili jedan vrlo važan korak u onome što smo najavili. Znači, to nije samo rekonstrukcija dva centralna muzeja, Narodnog muzeja i Muzeja savremene umetnosti, nego na neki način rekonstrukcija kompletnog muzejskog života. Mislim da je ovo zapravo pravi trenutak da vam zajedno najavimo još jednu stvar, a to je da tokom maja meseca, mi ćemo tokom iduće nedelje vam reći, znači tačan datum, u Vrnjačkoj banji će biti otvorena stalna postavka Muzeja nauke i tehnike iz Beograda, tako da zapravo Vrnjačka banja će imati svoj muzej nauke i tehnike. Znači, ne radi se, još jedan puta podvlačim, o izložbi koja će doći i otići, radi se o stalnoj postavci. I ako već govorimo o rekonstrukcijama, vi se sećate da smo pre samo 10 dana bili u Novom Sadu gde smo obišli depoje galerije Matice Srpske koji su i u tehnološkom smislu u potpunosti opremljene. Mogu da vam najavim da ćemo 10. maja na Dan Narodnog muzeja u Beogradu zajedno obići radovi, unutrašnje radovi u muzeju, Narodnom muzeju u Beogradu, posle čega ćemo svi zajedno otići do galerije Matice Srpske, jer će reprezentativna izložba povodom Dana Narodnog muzeja u Beogradu biti održana u Novom Sadu u galeriji iz potpuno objektivnih razloga, jer rekonstrukcija Narodnog muzeja teče potpuno u rokovima kao što su predviđeni. Obišli smo evo za ovo vreme 3 projekta koje su završena od 25. decembra danas do 21. aprila, koji ne bi mogli da su završeni, ne bi mogli biti završeni bez pomoći i investicije Ministarstva kulture Republike Srbije. To je svima jasno. 3 projekta ste obišli i daljem razvoju Muzeja nauke i tehnike, i to ne samo zaposlenima, nego posetiocima na prvom mestu, i da kažem dalji planovi se rade. Ovo je druga faza, kao što je bilo najavljeno u decembru prošle godine na istom ovom mestu. Treća faza, imali ste prilike da je čujete, to je rad na dodatnom bunaru za sistem grejanja i hlađenja koji je sproveden ovde u zgradi Muzeja nauke i tehnike putem obnovljive energije termalnih voda. To je, da kažemo, treća faza koja je sad trenutno u toku. I treća faza u rekonstrukciji prostora zgrade Muzeja nauke i tehnike.